Dobar dan, dobri ljudi. Na zahtev na jedno oko cirka 100.000 ljudi i simpatizeri, normalno i simpatizerke, ponavljam ono što je išlo u sredu na radio Gaga u Vlasotince. Ma samo jedan ili jedna da su me zamolili, ponovio bi, citiram samoga sebe, stiglo mi jedno otvoreno pismo, otvoreno jer se lepak odavno sušio, nema šta da se lizne, a u to pismo, to je su kovertu, jedan papir u kockice, polovinka od A4 format, dakle iz malu svesku, i sve ispisan sa sitan rukopis sa plavu hemijsku koja pomalo krmači, ostavlja tačke kude treba i kude ne treba, tu i tamo, ovdje i ondje, a u pismu piše sljedeće. Moj druže i brate mi, ja sam Rama Bokerica i evo javljam ti se po koji zna koji put, nešto sam se zabrojio, a imam razlog, evo da ti ispričam jednu priču, a ona se radi od fobiju straha, koja može čovjeka da natera da se ukakaki, a evo čega se radi u toj fobiji straha. Ja sam potpuno sluđen, prala mi joj, sam paranoičen i ništa ne razumem, a kad ne razumem, počnem da se plašim, da me faća fobija straha i onda počne i dupe da mi radi protiv mene, ma cel organizam se udružio da me plaši. A od šta? Od čega? Od nekakvoga nevidljivoga neprijatelja koji se zove Koron, neki covid, 19 godine mator, toliko matora nevidljiv. I sam se pitao u samoga sebe, a zašto nas on plaši? Šta ima on protiv nas, romski cigani, a i Srbi? I sam čuo, i cel svet plaši i Ameriku i Englesko, da ne pričam za Nemačko di nam je lebac, a sada mrk, na ne evriči, na ne pomoć, stras je digo do vedro nebo, a ja i dalje ništa ne razumem i ne shvaćam. Pričaju za neku socijalnu destinaciju, a mi, kako to da učinimo na 2 metra, nas 15 u sobu od 9 kvadranta? Svi peremo ruke u lavoru 3 vode. 1, 2 i gotovo. Lično sam brojao. Pa sam kupio neki aseksol da prskam po kući. I klozet u dvorište sam prsko. I komšiku sam prsko. I svi mi 15 smo se izrezili na jednu dečiju masku, evo već pola godina. I jače. I su nam se uši isklemptomanile pa su se postavile vertikalno na glavama kao onaj Julin bez masku, dece mi. I su nas bolele. Na 5 deca su ostale uši tako da štrću. Ne možeš ih vrnemo prema glavi. I pralamio. Eli se sećaš kad je bio policijski čas? Čas me vidiš, čas me ne vidiš. Smo poštovali to do Čičinoga, jer nijedan manuš nije ušao kod nas u malu. I pralamio. Svi smo merili temperaturu sa temper bojice, i obe smo ga istiskali skroz. Uznemo pa sa četkicu stavimo jednu tačku na čelo i ako se oma osuši, znači da ima temperaturu. I sada više nemamo bojice. Dečija maska se raspala u konfetama, a ovaj bolest se pojačava. I šta da radimo sada mi, prale i brate mio? Aj kaže. Uplašeni smo dibiduz. Kao zećivi drktimo i čekamo da taj bolest samo umre načisto. Nabijemo ga na čindo da ga nabijemo. Aj prala, pušti nam bar neku pesmu. Ako već mora umremo od straha, da umremo sa muziku. Aj čao, tvoj drugi brat, Rama Bokerica lično. Pozdrav za najljepšu vaspitačicu. Volim cirkus M nego lebac da jedem. Vi slušate emisiju Cirkus M na Turbo Folk kanal Jarak, Jarugu, Rov, Rovče, Jendek, Šanac, Brazdu, Tranšev, koju možda nađete na 1123. stranu u popularnu enciklopediju. To je ove mlade generacije ako znaju šta je enciklopedija. Ne znam, knjiga. Regionalni radio Belami.
pomeramo među iz dan u dan. Direktor i glavni odgovorni urednik, gospodin Vidosav Vitko Radomirović. Ton velemajstor, zlatna mikseta, optočena sa, znate sve da vam ne ponavljam, admiral, doktor nauke, akademik, predsednik Intergalaktičke unije, Miki Bukovac. Ja sam Mija Kulić, da bi cirkus mogo da cirkus liši, da ima lebac da se je, donatirale su firme ove. Ako su vam se falš delovi na glavu popeli, oni imaju originali za svi opeli, original GMGM, plus delovi za Chevroleta. Od ponedeljak do nedelju ispunjavaju svaku gurmansku želju. Restoran Grand i Konstantinov konak na Vinik. I akcija, svaki dan preseće pečenja za samo 149,99 dinara frtalj kilo. I u Grand i u Konstantinov konak na Vinik. Nemoj da vas četka vara, najbolje Logos Farabara, sve za gradnju kupite u Logos Radnju. Svi pravi gurmani odmah ima da gu na dušu, jer Mesara Marinković je praznik za oči, nos i za gušu. U Navalina gazna Novica sa dva sina i deda Zoran, braća suptilne milicajci i sestre puptilne milicajke, Covid Efendi, Covid Hanome, što bi rekao da je stavra Ciceron, svetski priznat i najpoznat milicajcolog, policajcolog, žandarolog, pandurolog, murkanolog, manušolog, karabinjerolog, inače stari, prastari Rankovićevac i krconaš, ljubitelj, ljubimac, ljubljenik i popaljenik, strastvenik, obožavala, simpatizer, navijač, fanatičan, fan, na crvenu i roznu oznu, udbu, debe, ciju, biju, KGB, kogabe, štazi, mosad, dosad, mi, šest, mi, 7 miliona, ovci, ćurani, guske i gusani, peradi, dlakat, ljuskari, krljuštari, puzog, mizavci, ljigavci, pa kaže, ako imaš mladu ženu i staro vino, uvek ti imaš puno gosti. Oni su stvorili nov bonton za kreći beton. GMG Trade u brzi brod. Širom je otvorila lese da smesni proizvodi napunite kese, prerada mesa MP Đorđević u Gornju Jajnu. Kad vas za kvalitetnu tehniku obuzme DERT, nema razmišljanje, odmah pravac u ekspert, u Leskovac. Ginopsis je medicina, sve ostalo je sudbina, ginekološka koordinacija, Ginopsis, braća Dimljene, Zrbi i sestre, Dimene, Srpkinje, Sunčani, Kvarcvani, Preplanuli, Čađevi, Kafeni, Kaki, Zatamljeni, Ladovina, Zamračeni, Nijansirani, Zagaziti, Koks, Dziftovani, Prikadeni, Antracit, Zrbi, Favela, Nagaravela, Čavela, Romski četvrt, Gypsy Town, Cigone, Becirk, Žitan, Arrondisman, Kvartiere Cingaro, Barrio Hitano, Cingani Kisinikija, što rekao brat Indire zvani Crni Džung, Mavro Jung, ili Švarce, Švarce Jung, 101. indijsko koleno, moj beli druže prala miju, koliko je moj komšija Srbin vinogradi popio, kad se kupa on se peri isključivo sa plavi kamen. To su za torte, jajce i fil, to je za nameštaj M-Stil, u selo Mokre kod Belu Palanku. Meso se suši u pušnicu, a milion razne boje ima u babušnicu, Farbara, Petrović, Limomont, Uleskovac, oni stvarno caruju u svet na limariju. Ako vas obuzme potrošačka euforija, za vas je dušu dala Viktorija, vrhunski kućni tekstil, odmah pored bivši motel Latin Uleskovac. Da podignete kuću od podrum do plekano petlena vrlo džak, izbor je vrlo lak, daka, doljevat. Najlepši pleteni džemperići za vaši psići, ručni rad, telefon 063-467-707, društvo za zaštitu na kitovi. Ako možda jašite na delfinu, možda jašite i na kitu, tek pa na tutku, na tutci, što rekla Duda Piroćanka na przdor. Ace Piroćanac ispravio pzder ili pzderka i... Ponižavu plovi Galija, a po nebo Kulić Mija, Cirkus M plovi na regionalni radio Belami, Valovi, Telasovi, na mnogo megaherci, megatrefovi, megapici, megakare, štrcamo na sve strane, ždrcamo, ždrckamo, prskamo, rasprskamo, prštimo, petardujemo, vatrometujemo, žižičimo, zavarujemo, autogenišemo, letlampujemo, vrničimo, šmelcujemo, kurcšlusujemo, sebastijanišemo, zakucujemo, nabivamo do kraja. Ekser se nabiva do glavče, a što rekao deda Pejča zvani Freud, koji posle čorbu
pije vino, od njega se ne traži savjet. Specijalan pozdrav za najbolji putnički prevoznici na jug Srbije koji su odavno ušli u Evropu od napredne u Rigvrci koji se vraćaju tu za Dinamiko Ekspres iz Leskovac, posebno za Batanešu. Pa onda svi ostali vredni šoferi momci, to su Igor, Gruja, Arsa, Miki, Toci, Laci, Kajla, Stasa, Džigi, Dreksa, Goran, Aca, Pajko i Babarače. I onaj kišan dan. Do četvrtinku kišan. Tačnije u nedelju sa svoju lepšu polutku, pa onda Miju, Mišu i Vasu, Dekija Stojanovića. Malo smo se prošetali po ovu našu prelepu Srbicu. Prvo smo bili u manastir Sveti Đorđe kod Temsku. Pozdrav od srca za majku Igumanu Efrosiniju, sestru Boženu i oca Leonida. I šta da vam pričam, tamo je stvarno prelepo. Mora da odete da posetite, da vidite, jer stvarno anđeli brinu o svemu. A onda smo bili gosti u Pirot, tačnije kod Maru i Miljana. Ako ima neko da ne zna, oni drže čuvenu prodavnicu Šraf Shop. Bili smo u vikendicu sa fantastičan pogled na naše prirodne lepote. Ispred je Višnjik i ne znam kako je na zapad, ali onakvo gošćenje 100% nema. Ma ne samo na zapad, nema nigde. Samo kod nas. Sve normalno i prirodno. Ljudi sa ogromna srca i duše, a to su Mara i Miljan. Pozdravi za Miljanovi roditelji, Bokan i Rada, pa Nadica i njena drugarica Andrijana, zet Marko, pa tu je bio i mali Marko, normalno u krevet, pa Dača Cerevče i njegov sin, i stvarno su svi zaslužili pesmu, a izabrala ga je Nadica. Nalazite u pravu učionicu, u Cirkus M, Radio Rasonicu. Slušate emisiju Cirkus Sem na regionalni radio Belami. Ja sam Ija Kulić, preko puta mene Miki Bukovac, a pošto ova emisija ide uživo, direktno u Eter, čuven Teslin radio Munjovod, možemo da ostvarimo i kontakt, da kontaktiramo, to jest da telefonaniramo ili telefonanišemo. Broj telefona na koji možete se javiti 257-122, pozivni za Niš je 018 i kažem, mogu da vam kažem slobodno da nije obavezna maska kad se javljate, znači slobodno, 257-122, pa da ispričate nešto, samo veselo, samo nećemo tuzne stvari, nećemo da se plašimo, evo kako je sluđen i uplašen i a ne znam šta da se plaši, i kao, evo, mi se plaši, ali šta se plašimo? Da se kao ne razvojiš, da ne umreš. Pa mi se plašimo da ne umremo i ovako uopšte, a kamoli pa sad, ne to da ne umreš brzo, ne brzo, nego ovo, kao mlad i ostalo. Znači, i ljudi koji imamo 80 godine su mladi i 90, zavisi kako se svi osjećaju, a svi se lepo osjećaju. 257-122. Da vidimo ko nam se to javlja. Alo. Dobar dan. Dobar dan. Baka Stana. Baka? Stana. Stana, odakle? Ona što ima unučići puno. Devet. Da su Stana. Živi i zdravi. I vi takođe. Rekla sam mi Miki isto tako. Ja danas ne bi da pričam viseve. Reći ću razlog. Ja danas slavim krsnu slavu, mislim sa mojom porodicom, normalno. Sveti Luka. Jeste, pošto sam ja najstariji član, ja ću ipak da molim da bude jedan slavski kovač za Bakastanu, pa će Bakastanu da se remonštira u emisije, ću ispričam petvica. Mi ćemo da pustimo za sve koji slave Svetog Luku. On upravo je, tako, da upravo me, tako. On je zaštitnik nekih kao i umetnika, slikara, je li tako? Da, on je... imam ikonu ono gde je kao
crta nešto. Aha. A jer posebno me raduje, recimo, što je moj sin dva puta plivao za časni krst i dva puta osvojio časni krst. Pa svaka, svaka čast. Svaka čast. Sino će dolazi u sveštenik u pola devet. Dobro. Sveštenik Staša iz Mrštana. Dobro. Teko je Kovač. Isto bi pozdravila sve ljude dobre volje i svi koji slave. Hvala, Baka Stano, srećena slava. I vi da ste živi, zdravi, Bata Mio, Mihiju sam već poželjala, pa Bog će sve valjda da nas čuva, vaj gospodin korona, neka ode već jedno. Mada. Da ga ne vidimo više. Da ga ne gledamo više. Znači, Baka Stano. Ja se izvinjavam što sam bila tako, sad tako ništa. Traži, već mu bez visa. Taman posla. Taman posla. Vazi, pozdrav, prijatno. Restoran Grandi Konstantinov Konak na Vinik. Elitni evropski stil, ali sa klasičan srpski grill. Restoran izobilje i basve sa roštilja. A šta je specialitet na ovaj restoran? Ekstra dugačak ćevap, devački san. Iza njega se već naglašća puće, jer je isto golem i na ladno i na vruće, plus dinstana teletine ovčetina, sve ispod sače, bez koske, čista kartinka, pa divljač, pa najbolje ovče kobasice u gradu, pa domaće jela, dakle svi 7 dana isključivo zdrava hrana. Od ponedeljak do nedelju ispunjavaju svaku gurmansku želju. Restoran Grandi Konstantinov Konak na Vinik. Odloženo plaćanje na 6 meseci plus popu za porodični ručak za slavlje i veselja. Dođite i dogovorite se s Gorana, zna on šta je ne manje. Telefon 42 00391 i akcija. Svaki dan praseće pečenje za samo 149,99 dinara frtalj kilo i najjeftinije jagnjeće pečenje u Srbiju. Samo je u skupštinski restoran pojeftino. To je džabe, džaba. Telefon 42 00391. Normalno pozdrav za kuvarice, uvek nasmejana Ema, Slađa i Sneža i najkelneri, profesori za dualno obrazovanje. Ja mislim da treba da idu da održe predavanje seminaru u Italiju, a to su Cobi, Grade i Rade i nešto kao tri Gipsana Lavića, Velja, Dragan Šilja i Neša Svinja. Restoran Grand i Konstantinov Konak na Vinik. Alo. A, otkači se. Otkači se. Bože, jedan više manje otkačen u zemlju. Pa tu ništa ne znaš da bo. A, pitanje po pitanje, reč po reč. Ko je u Srbiju najveći proizvođač na gašen kreč? Kako god. GMG Trade u brzi brod. Plus još odavno ušli u evropski građevinski tokovi sa svoji betonski i ventilacioni blokovi. Plus golemo stovarište u golemo dvorište gde ima ba sve za zidanje, obrni, okreni, za plevnji i bazeni, za bunkeri, koridori, za kuće, stanovi i vikendice, za kapitalne investicije. Telefoni 018 540 045 540 050. I za njih važi čuvena dunđerska teorema ima i šta nema. GMG Trade u brzi brod, plus takozvana betonska galanterija i izbor nije mali, od česme, žardinjere, klupe do astali. GMG Trade u brzi brod, telefoni 018 540 045 i 540 050. Oni su stvorili nov bonton za kreć i beton. GMG Trade u brzi brod i prevoz džabe na teritoriju grada Niša, a po potrebi do London kroz tunel ispod La Manche. Kad vas za kvalitetnu tehniku obuzme DERT, nema razmišljanje. Odmah pravac u ekspert, u Lenskovac. Samo dođi i izaberi televizori, veš mašine i frižideri. A sve to prati i veliki izbor na kućni aparati. Ekspert u Lenskovac. Za stvar ili pojavu koja privlači nečiju pažnju, kaže se atrakcija. A kad svaku nedelju ima popust, kaže se akcija. Ekspert. Lider za akcije, mesto gde se kupuje tehnika, ekspert u Leskovac, najveći izbor brend tehnike na jug Srbije, ekspert, mesto gde se kupuje tehnika, ekspert. Prelepi originalni pleteni džemperići za vaši psići, jer zimi vreme može da bude baš gadno i na vaši ljubimci da bude ladno.
da se to ne desi i da se oslobodite od stresi, obratite se ovoj telefonskoj adresi 063 467 707. Najlepši pleteni džemperići za vaši psići. Ručni rad. Telefon 063 467 707. Da su najbolji, najkvalitetniji, najraznobojni, odlučio je međunarodni žiri. Prvo mesto za njihovi će biti posteljine, organi, jastuci i peškiri, i bade mantili, i frotiri. Viktorija, u Leskovac, odmah pored bivše motela Tinu. Telefon 016 271 506. Viktorija, proizvodnja, veleprodaj, maloprodaja, za svačiji ukus i stil, najkvalitetniji kućni tekstil. Dakle, ako vas obuzme potrošačka euforija, za vas je dušu dala Viktorija. Vrhunski kućni tekstil koji se ne sreće često, plus dolaze s pun kombi robu na lice mesto. Viktorija, Uleskovac, odmah pored bivše motela Tinu. Telefon 016 281 506. Sve ima na internet sajt www.viktorija-le.com. Oni stvaraju novu tekstilnu istoriju. Vredni ljudi iz Viktoriju. Broj telefona na koji još uvijek možete se javiti je 257-122, pozivni za Niš 018. A mnogo bio vredan moj prijatelj i brat DJ Bane, čuveni disco 13-13-ica. Eh, kakva su to vremena bila, da Bog da se ponovila. Pa kaže brat DJ Bane, kaže, ispovest jednog golemog vernika u crkvu pred dežurnog popa, krišom snimljeno sa telefon, audio zapis. Kaže, oče, sinoć kasno čujem ja mog komšiju kako ima žestok seks, razbiva, dere se žena, škripi krevet, puca patos i tako nekoliko sati. Kad jutro čujem da je na komšiju majka od 80 godine padnula od krevet na patos, razbila glavu na nekoliko mesta, vrištala, palupala po patos, po zid, grebala, dozivala u pomoć sirota i oče, sad nekako osjećam grižu savjet što sam drkao. 257-122. Alo. Halo, dobar dan. Dobar dan. Pa te si me bio kulići, ure. Kakav nastup. Ovde Stefan Benić. Stefan, gde si Stefane? Pa, dobro, ja znam gde si ti, Stefan. Si? Čekaj, nisi valjda još tamo? Pa još, bre, što Burazir mi prebacim sad u Leskovac, pa će da izlazi sad još dva mjeseca. Još dva mjeseca? Šta radiš, Mio? A čekaj, a Burazir gde je? U Leskovac prebacim? U Leskovac gde? U motel Nevin tamo. U Herkules. Šta radiš, Mio? Stefane, evo, na Svetog Luku pa imamo emisiju baš na slavu. Pogodio vas. Ako. Da, bome. Evo, pozdravljam moj drugar Darko, te pozdravljam. Hvala puno. Da znaš, evo, hoće da popričam malo sa tobom, nije čuo glas tvoj odam. Evo, hoće da te čuje. E, te. Alo. Alo. Dobar dan, gospodine Mio. Dobar dan, gospodin Darko. Kako ste? Evo, nikad bolje. Nikad bolje, dobro, malo je oblačno i gledati. Malo je šareno, ali dobro, dobro je. Dobro, bit će bolje. Pa ništa, da pozdravljamo vi dole sa B1 čistači, vi što čiste dole. Aha. Za gradsku čistoću, ako može na kraj tamo u 2 sata ide čorbe pesma. E, ali pošto je folk radio, pa to je malo, mali problem. Če pustimo nešto drugo. Važno je da je namenjeno, ili tako? Pa ne za ovi dole što čiste paviljon. Da, da, dobro. Nego, kažem, folk radio je, ne pušta se zabavna muzika, nego samo narodna. Pa samo narodna riblja čorba, radim danju, radim noću. Oni su, pa oni su zabavna muzika. Oni su zabavna muzika. Vi ste čuli su oni, Darkoviće, pustimo bilo drugu pesmu, nije problem. Važi, da ste mi živi, zdravi, pozdrav. Otelu još malo, pa neće to sad. A što su za torte, jajce i fil, to je za namještaj M Steel. Amori, gospodja, a kude si bila? Pa u selo Mokra kod M Steela, da si kupim namještaj po merku za zeta i za ćerku. E, zete,
Nema briga, ta šta ti je prva liga. Velik izbor dezena, mebel, štofa i eko. Kože i isporuka direkt na kućnu adresu naravno može. A nameštaj pogledajte na Facebook stranicu Đorđević M srednja crta stil, telefon 069 682 772. Kad uložite pare u nameštaj, u radnju M stil, u selo Mokra, kod Belu Palanku, kao da ste ga stavili u banku. Samo dobijena vrednost i moj savjet. Odmah sklopite sa njim deal. Radnje za proizvodnju nameštaja M Steel. Selo Mokra, kod Belu Palanku. Telefon 069 682 772. M Steel. Selo Mokra, kod Belu Palanku. 257-122, pozivni za Niš 018. Alo. Alo, dobar dan, gospodine. Kako ste, gospodine Mio? Dobar dan, ko je sa druge strane? Evo, sa drugu stranu je Steva Tajka iz Kovina. Steva iz Kovina? Da. Jesmo se čuli mi nekad, Stevo? Pa čuli smo se pre jedno 3 meseca, otprilike, kad sam opet bio u Leskovac. E, da bome ne, Storek. A šta je, sad ste opet u Leskovac ili negde blizu? Opet sam u Leskovac, istovario sam, bio sam na stavljenu kamionđija. Ovom prilikom pozdravljam sve slušaoce radija Belami. Hvala puno. I sve kamionđije. E, i vas, da. I vas u studiju pozdravljam. Hvala puno. Stevo, imamo mi pozdrav iz inostranstva, naš stalni slušalac, šofer Marko Nešić, jel tako? Da bome. Pa ćemo posle. Neke živi zdrav i svim kamionđijama, nek su sretni i čisti putevi. E, pogotovo danas na Svetog Luku svima čestitam slavu koji slave i želim im sve najbolje. Hvala. Da će Bog da ova koronita da prođe više u pitu. Govali korona, dobre, da, ma mora to da se, da se baci u džubre, da se spali, da se uništi, ma, je li tako? Ma da će Bog, da će Bog. Je dobar. Važi, Stevo. Još bih želeo samo da pozdravim moju kraljicu koja me čeka kući danas, Bože zdravlja, da stignem kući i da odmorim malo moju Tijanu. Vazi, Stevo, pozdravljamo i mi, srećan put. Živi, zdravi bili. Pozdravili vam Pepi iz Grajevice? Nisam, pa da, ođe pozdrav. Oni ne pakuju jer ti u mesu i kod njih vaga nikad ne vara. Marinković mesara, radionica za preradu mesa od zatočena telesa, klasičan mesarski mlin, unavalin, obaljavi goveda i telci i za crnci i za belci, a veprovi prasice pretvaraju nekoliko vrste kobasice, pambutke i polutke, fileti i kotleti, bifteci će reci na rez sa svem koski i bez. I svi pravi gurmani odme ima da gu na dušu, jer mesara Marinković je praznik za oči, nos i za gušu. Prodavnice se nalaze u Leskovac, u Ivana Milutinović i Kotričko mlin, a kancelarije u Navalin. I telefon 016-732-407. I njihova parola glasi, klinzi zbija sa klin, a koske u Navalin. Mesara Marinković u Navalin, telefon 016-732-407. Mesara Marinković u Navalina, gazda Novica sa 2 sina i deda Zoran. 257-122, alo. Alo. Dobar dan. Dobar dan. Vaše ime? Da, ima. Vaše Goran. Goran iz Devču. Iz Devču? Jes, selo se zove Devča, ali tu nema padeža. Bio sam u Devču, idem iz Devču. Odakle si iz Devču? Iz Devču. U Devču. I sve se razume. I sve se jasno. Pa dobro, malo su ljudi onako drugi, ovi što misle da, što im smeta taj južnjački, ja ne znam zašto im smeta, ali dobro. Ja ne znam, ali ne znam, najumniji, najpametniji ljudi, našto ne vidim da su svi iz Beograda. Zato sam se javio na današnji dan, teo sam da ispričam za Nikolu Teslu i za njegovog oca jednu anegdotu. Da čujem. Da naš narod čuje o tom. Da čujemo. Evo ovako, Nikola Tesla nije verovao u Boga. A njegov otac je bio pop. Znači, u to vreme možda popovi nisu bili mnogo školovani, ali su bili umni ljudi, pametni ljudi. Da. I onda je on pitao sinka, kaže, sinko, zašto ti ne veruješ u Boga? A
Nikola mu rekao, slušaj tata, kad mi budeš doveo i kad ga budem video, kaže, onda ću da verujem u Boga. Kaže, dobro, sinko. Kaže, jesi ti izmislio struju? Kaže, jes. Jesi li je ti video? Kako je to pametno, Jedan je Tesla. Eto, taj Tesla je znao da je on poslat sa određenom namerom, da je Bog njega na poslu sa određenom namerom na zemlju da doprinese čovečanstvu. I čovjek je doprinuo ne da pravi pare, nego da ljudima olakša život. I svaka mu čast. Njega pare i novac nisu. Interesuje ga da ima pare samo za eksperimente. A inače, da gomila, da zida kuće, zamkovi, i ovo, ne. A mogu je da bude najbogatiji čovjek svih vremena na svijetu. Da je radio za svoj džep. Da i danas, recimo, da i danas zarađuje. Ko što zarađuje Elvis Presley, Michael Jackson, i da ne pominjemo, ovi pokojni. Ali da su umni, oni mnogo umni bili. A jest. On je bio, bre, genije van. Pa genije van. I genije u budućnosti će biti. Tačno tako, tačno A doktor Nestorović je skoro izno jedan podatak i tvrdi da je istina sve, da Tesla nije umro, nego je ubijen. Da je ubijen i to da ga je Nemac ubio, ne znam, saglasnost Amerikanaca, Engleza. Nešto baš nisam dobro čuo, ali sam se iznenadio kada sam čuo da je Tesla ubijen. Pa sad, dobro, oni ima mnogo ljudi koji to koriste, pa onda prave kao sad i neke disertacije, doktoriraju na tim. Ali da, pa, jasno. Isto sad su otkrili neki, Rus je nastavio njegovo neko ispitivanje, Tesla je izmislio neki aparat, ne znam, te magnet, kao magnetna rezonanca u tom stilu, da kad to pustiš u stanu, nijedan virus, nijedna bakterija, ništa ne može da dođe do tebe. Da. I kaže da se on tako lečio. On nikad nije bio bolestan, kaže, ni kijavicu, ni virusi, ni on. I oni to sad razrađuju, sad im palo ovo zbog korone. A, pa oni će to debelo da naplate, neće oni to Tesla pa naplatit će, ali iskoristit će mozak našeg čoveka, pa a mi nećemo imati vajdu od toga. Pa sve su naplatili njegove, mada je on želao da se to koristi besplatno i bežični prenos energije, ali eto, ništa gorane, hvala, to se zvali, pa zovite opet slobodno, da popričamo. Važi, pozdrav, zdravo. I jedan ovako specijalan pozdrav za Goricu, svima znano kao Gotska Petrija, pa Gordana, dve suzane, firma Nelava Suleskovackova, Gajić, Vembrende, Davasa, mnogo ima veze sa Dunjom Stalo Voće, a tu su i Muški, glavni tehnolog Čeda, pa onda Aca, Jovica, e sad, Batakoli, Stefan Kazanđije, ne znam ko je otišao njih, pa Maja, ćerka na Petriju, gazda Nenko, što pravi najbolje slatko od Dunje. Jedan specijalan pozdrav također u Leskovac, to je u Komšiluk, to je salon Mita. Inače, pozdrav za majstori, to su Ante, Peđa i Srđan. I Pepi iz Gledice sam pozdravio. Jesi, pa dobro, ne mogu ga preskočim. A, valjda se Hotel Park približava da se završi konačno, da bome pozdrav za vlasnike, za Božu i Andriju. Da vam samo kažem ovako, prelepi originalni pleteni džemperići za vaši psići, jer zimi vreme može da bude baš gadno i na vaši ljubimci da bude ladno. Da se to ne desi i da se oslobodite od stresa, obratite se ovoj telefonskoj adresi 063 467 707. Najlepši pleteni džemperići za vaši psići, ručni rad, telefon 063 467 707. I da vidimo šta nam je Goran Nešić poslao. Marko Nešić kaže, pozdrav Miki, intergalaktički generalu, pozdrav za Miju, ministra kulture za jug Srbije. Marko Nešić se prijavljuje iz Tigar Pirot, kamionđe rade bez prestanka. Pozdrav za sve mučene duše vozače i za mog prijatelja Dragana Krta iz Malošište. Da pozdravimo i mi stvarno sve vozače. A šta je, Marko je poslao neki vic? A nije. A dva, da, ona je dobro za koronu, to je onaj, pričali smo ga. Šta kaže, za zdrav život potrebne su dve bolesti. Da te boli dupe i da te boli uvo. Ima i treća, ali od nju boli samo muškarci. To je ono što na njega može kaciti diplom.
I još jedan pozdrav za moje velike prijatelje, to su Ljuba, to je Gabrovačka reka tamo, njegova lepša polutka Jagoda, Mikica i Bata Sale. I hoćemo sad da čujemo slavsku pesmu, da bome sre... da bome. Sad ćemo prvo našeg prijatelja Miću Demirovića, Nišlija, i njegova Seti me se, čuvena pesma. Slušate emisiju Cirkusem na regionalni radio Belami. Ja sam Ija Kulić, preko puta mene Miki Bukovac. A broj telefona na koji još uvijek možda se javite 257-122, pozivni za Niš 0018. A javila mi se moja drugarica, prijateljica Slađa. Inače, bavi se sa astrologijom. Slađa astrolog kaže: moj druže, samo da te pozdravim, hvala ti za lepu muziku i što nas uveseljavaš. Evo nešto za razmišljanje. Kako naviti petla na zimsko vreme? Zna li se način? Da pitamo struku. Alo. O, dobar dan. Dobar dan. Moje poštovanje vama. Takođe, Gosa Marjanoviću, osjeća se, dakle, rad. Pa prika se osjeća kad se vi javite. Osjeća se mi, suva paprika crvena. Ja sam dao jedan savjet, pita jedan mene, kaže, kako ovaj varku kad ljupimo, pa one semenke da istrećemo, ne znam da sam ja to pričao. I ja kažem, mi uzmemo onako sal, zakačemo sa štipaljke na žicu, pa da, pa kad zapucamo sa onaj štap jedan, pa sve to izleti. Istresev se semenke, pa da. Istresev se, ja kažem paprika, pa ti kažeš semenke da si istresev, pa paprika, šta će biti s njom? No šta će ostane paprika? Oni koji ne znaju kako da se oterase semenke. Smotku, tako ćemo i virus, smotku. Pa kad, iza njega pripremamo jedan dobar bić. Pa dobro, ali šta da radimo, šta je tu, je, nije to samo kod nas, to je samo, sve zakačeno nešto. Znam kako... da se na ljutu papriku ne vaća virus. Ne. Nikako. Što ljute, to je lepše. Pa. I onda sve to izađe onako na nos kad čovjek malo kine, znaš, i onda to sve izađe. Ma beži pa, od ljuto. Beži. Pa kaže, zez bi se ogojio kad bi je ovo ljutu papriku. On bi bio i Gazo Marjanoviću, šta ste vi nama spremili za Svetog Luku? Evo, u vezi slave, ovo je jedna pesmica, malo ako može. Ajde, čujemo. Posvećena svi koji slave, tako. Kaže, draga majko i oče, sa vama nam život poče, da nam date krsnu slavu, date i unuke da imate. Crkvena zvona zvone, majka svoju, decu zove. Dođite na slavu moju, i dovedite decu svoju, da upale slavsku sveću, da im baka poželi sreću, tata da kolač preseče i da nam bude srećno veče. Slavu nam ostaviše, davno naši preci, da je slavim i ja i ostavim svojoj deci. Molimo se za zdravlje Bogu, da nas sreća prati u životu i da zajedno se iskupa dočekamo godinu stotu. Neke srećna slava svima koji slave danas. Hvala Gosu Marjanoviću. Važi, pa ćemo mi da pustimo slavsku pesmu. Opet da čestitamo svima koji slave Svetog Luku. Srećna slava. Ako ste rešili da sredite sve, i moleraj, i stoleraj, pa fasade na kući i zgrade, tačnije, za bilo koju gradnju, adaptaciju ili sanaciju, za potpunu zvučnu i toplotnu izolaciju, od prvu ploču pa do zadnju, oni vam nude stiropor i knauf ploče, sistemi za suvu gradnju, logo s trgovine, plus boje i lakovi. Samo dođeš i biraš da ofarbaš i lakiraš. Logo s trgovine. Nalaje se odmah preko put Makovu pumpu, drugi u Knjaževačku 7, Donja Vrežina, a stovarište pored kružni tok od Kape Dom. Telefon 018-45-69-177. Logo s trgovine. Plus imaju i laminat, OSB ploče, Lexan u sve boje, sobna i sigurnosna vrata i šrafovska roba. Plus svaki mesec akcija i stalni popust za majstori, plus kupovina preko internet, plus ogrevni materijal, bukov, peleti, drveni, ugljeni, briketi, logos, trgovine. M su puni s robu do vr, M su najeftini u region i telefon 018 45 60 977. Logos, trgovine.
sve za gradnju kupite u Logos radnju. Alo? Alo? Dobar dan. Dobar dan. Pa kako je baka Zora? Baka Zora, baka Zora evo uživa, vrućku nuta ložimo, ćerka mi došla u gosti malo na kafu, radi u drugu, u ABC da ideš na, ona na morski plodovi radi tamo da se umre. A, da ima morski plodovi. Znaš šta mi je rekla kad poče, a evo ti ga Mija, pa rekao, što moj Mija? Kaže, mama, on prolazi pored mene, ima garažu tu. Pa rekao, što ne kažeš, ja sam baka Zorina ćerka, ona vi kampe. Pa što ne kaže stvarno? Pa jeste. Pa, ajde pa. Nek se predstavi slobodno. Šta kaže Snežo? Nek se predstavi slobodno. A Sneža li je? A, ne, on si ima lepu gogu. A da su, hoće da te dovede, ne, ja i ti mi joć idemo u ABC. Na morski plodovi. Da, ona hoće ovde da te dovede, pa ja ne mogu na jednu kafu. Dobro, imam nešto da ti kažem. Da čujem. Nasekiram jedna moja prijateljica. Zašto bre? Pa hoće kravu da prodaje. Aha. I sad muž, spremi go na u subotu, i napiše na papir, prodajem kravu, ali nije luda, ali ono je zaboravio što nije, nego prodajem kravu ludu. I nije go prodao i taj čovek dođe, kaže, ma neću, imaš i drugu, ma imam jednu poludu kući. I tako nije prodao kravu, a ko to biće, Miki? Ma nije Miki, ove naše živote. Imamo mi životinjke ovde puno, kompletno. Imali. Ma kako da je, pa cirkus. Ima mnogo i domaće i strane životinjke. Pa dobro, pa kaj? Dobro tako. Videli ti i oca kome pređe, pre mene ti go slušali. Marjanović li? Da. Da, bome, pa bio je brži. Miki, slušao će Miki. Ma, Miki ne dan slušao, nego, evo sad se... sa životinjke ovamo sve hoće da se jave. Miki, da... samo neka uživa tako i nek bude takav kakav je. Ne menja se. Da, da. Tako je. Dobro, baka Zoro, ajde, prijatno, pa će se čujemo, idemo mi na morski plodov. Važi, živi, zdravi, bilo. Ajde, pozdrav. Ajde, prijatno. Bravo. Daje se na znanje, na svi koji hoće da unaprede imanje, ko prvo ekstra pepe vezivo ili kanap za baliranje i blagosiga čici, nove folije za plastenici, bane, komerc. Možni da pokrijete čak cela sela, folija višegodišnja stabilizirana i obična bela, plus crna za bostan, plus mreže za senčanje i ne daj Bože ako nešto iz nebo padne, tu su mreže protivgradne. Telefoni 016 294 821 i 296 821. Bane Komerc, Kumarevo, odma do Leskovac. Plus, ako neko želi prvoklasne vreće, polipropilenske ili mrežaste, manje ili veće, da se u njih kukuruz, pšenica i povrće meće, zna se kuda će. Ni desno, ni levo, već pravac u Kumarevo, odma do Leskovac. Bane Komerc, telefoni 016 294 821 i 296 821. Bane Komerc. Alo? Alo, šukar dive prala Mio. O, šukar dive prala Žika. Da čestitam slavu Svetoga Luku i svi koji slave da dočekaju bez finansijsku muku. Ja, bez finansijsku muku. Pa da imaju i za pivo i za vino i za sve što ide u slavu. Da bome. Da presveče kolač, da... I da drži destinaciju socijalnu. Tako li da? Da, ba. Je. Malo pre spomenu jedno petle. Da? Da se navije za ovo. Kako ga prilagoditi za zimsko vreme? E pa naš... To će struka da kažem. Da, ima ovo, ali ovaj mora da je ovo petle još stručnije. To. Evo. A kam da lupa skrilano? Rek.
Rekao je, ne možeš zauzeti od krila, drži jedno šiše, pa... Čemu spadne? Tako da ne lupa, sad ne lupa. Imao naš seljak tamo oko pečinjevce nekoga petla i crko. I sad kokoške stale bez petla, nema jajca. Ima jajca, ali ne može da... Nema koji da gazi. Ne može se izlegne, ne, jajca snosi kokoške, ali bez petla nema pilići. To nisi znao, a? Pa nisam, evo Žiko, saznajem puno stvari. Ako petal jari kokošku, da. Onda iz ta jajca možda se položi ono da odsedi kokoška i izlegne se pilić. Ja koliko znam, on gazi kokošku. Pa to je to. To je to. No, evo ga, raduje se, gledaj Žiko, pa zašto si mi sad uznemirio? Zašto si mi, gledaj ga, uznemirio si mi petla. Daj mu neka pine malo da se sučuti. Pa nema kokoški otišli u tvrđavu nešto da tamo da kljuce. Sam je ovdje jadan. Sad će ga pošaljiti. Pošaljiti ga Miki u tvrđavu. Stale su kod Nov Most, ne možete ga pređi. Kod tvrđavski most. Ne može ono, dakle. Pa nije li dihnu slučajno most? Pa to i ne, će da vidimo. Jadni kokoški. Liče mu petal i ono ti ne napijat će da kupujem drugoga petla. Mm-hmm. Gledao razni, golemi, veliki, sve kve krespe, onolki, koliko para je dan, 1000 dinara, drugi 3000, i stao pored noga Kiki Reza. Abe, koliko ti je ovaj petal? Kaže, 500 evra. Što be, ma kaže, ta jari kokoške samo tako. Ovaj išao krug jedan drugi, mnogo mu se sviđa što je dobar, što radi. I vrne se oni, kupi petla, mete ga pod miške i pravac dom. Pusti ga on u obor. Kad ujutru stane, nije da kokoška nije živa, sve istrcale. Ovo je policajska kokoška. Sljedeće jutro, guske, gusani, čurke, čurani, nema ništa, to je sve istrcalo od seksa. Treće jutro, prasici, prasći mali, jaganjci, nema ništa. I peto jutro, gleda on, snoveo se petao na ogradu i... Kaže, što ti da lipčeš, a? A on će onako ispod krila da maši s oči. Alo, kaže, molim te da se makneš, vidiš da mamim onoga sokola od ozgo. I njega da ga prega. Batažiko, samo da spomenemo, neka mu je laka zemlja, Amfilohiju Radoviću. A, da. Bog dušu da mu prosti. Bog dušu prosti. E, Žiko, vodi red kada ideš preko Tvrđavski most. Da. Pozdrav. Živ bio. Muče vas problemi, golemi i mali. U tešku depresiju ste upali. Treba kući ili stan da se leči, da se malteriše, farba ili kreči. Ma čovjek načisto da pošašavi, a ne zna da sve to ima na jedno mesto da se nabavi. Plus da bude kvalitetno i za malo para. E, tu je Petrović Farbara. U Babušnicu, u ulicu Ratka Pavlovića, BB, telefon 065-81-71-158. Farbara Petrović. Plus tovarište komplet građevinskog materijala, oluci, a ako sami radite majstoriju fasadnu, oni vam skele džabe dadnu. I za kraj, sve direkt do vas dovoze fraj. Farbara Petrović u Babušnicu, telefon 065-81-71-158. Farbara Petrović u Babušnicu. Prelepi originalni pleteni džemperići za vaši psići. Jer zimi vreme može da bude baš gadno i na vaši ljubimci da bude ladno. Da se to ne desi i da se oslobodite od stresa, obratite se ovoj telefonskoj adresi 063-467-707. Najlepši pleteni džemperići za vaši psići. Ručni rad, telefon 063-467-707.
A naš broj dalje isti, 257-122. Alo. Alo. Dobar dan. Mio, opet moj. Dobar dan. Izvini, ali morala sam da te pozovem još jedan put. Da čujem. Ovaj vic me posetio na, kad sam bila ja mlada. Dobro. Stajali momak i devojka. I sad ona imala veliko dekolte i velike grudi. Dobro. I on se gledao u dekolte. Mm-hmm. I ona kaže, pa majke mu ga šta gleda se u dekolte, pogleda me u oči. Mm-hmm. A on kaže, a šta bi ti radila da ja skinem gaće, gde bi gledala? Ja mislim u oči. Tako se lepo nasmejao, hvala lepo. A doviđenja. Ajde, prijatno. Ja, del za Darijova pričala ovo? Da, dok. Kad kiša pada i kad stane, u kuću kape na sve strane, zato odma krov presvuci sa novi oluci. Limomon, Tule, Skovac proizvode beskonačni oluci, bukvalno bez kraj. Od Leskovac čak do Urugvaj. To do sad niko nije video. Oluci od Leskovac do Montevideo. Limomon. Oni stvarno caruju u svet na Limariju. Ulica Sime Pogačarevića, broj 5, telefon 063-109-3687. Slobodno pozovi jer imaju i ter limovi za krovovi i bukvalno sve sitnice vezane za proizvodi od lim. Limomont, Uleskovac, ulica Sime Pogačarevića, broj 5, telefon 063-109-3687. Limomont i normalno pozdrav za Batu. To su onda ženska ekipa Sanja, Slađa, Ivana, Tanja i Nata Šefica. 257-122. Alo. Alo, dobar dan. Dobar dan. Dobar dan, gospodine druže Mio, Nedeljko iz Vetrovitog Negotina. Vetrovit Negotin. Baš duva, Boga mi. A oblaci? Pa ima. Tu su. Očekuje se neka kišica, ali vidjet ćemo. Dobro, pa... Nemam za danas nikakve viće. Evo, puno vas pozdravljamo sve tu, ja i moja Mio Mirti. Inače, mi se još uvek zadovoljavamo u podne, ujutru i uveče uz vaše kuvalo koje smo dobili. A, lepo. Da kažemo, ekspert iz Leskovca, da bome. Imao bi dva pitanja za vas. Zašto niste malo više aktivni na ovim duševnim mrežama, na Facebooku, na YouTubeu? Ne mogu, tole nikako. Šteta, trebalo bi malo. Ne mogu, ipak je mnogo, ne mogu, to je velika obaveza. Bar mislim, jer znam ljudi koji su to i onda trebaš da nekako mi to ne... Radim druge stvari, tako se. Drugo, čuo sam da vi imate... svojevremeno ste knjigu objavili, kako je moguće. A pa jeste, teško, nikako nije moguće. To je knjiga objavljena je Cirkusem, to su iz emisija, to je prvih 6 mjeseci kao emisije i slušalci što se javljali, mnogo lepa knjiga. Pa nema interesovanje, ljudi sad ne kupuju knjige, to ih manje, sve ima u telefon, deca ne čitaju, niti bilo ko. Tako da je to već, knjiga je postala luksuz, maltene. Ne. Pa da, čim se na kiosk prodaje, znači nije to. Da, bome, čim se... Ali dobro, valjda će da se to okrenao, traje malo ovaj trend, pa će to da se... Valjda da se sredi, da će neka autorska prava, nešto, pa da se onda onda neće moći da se čita preko interneta, ali glupo da se čita. Dok ne uzmeš knjigu u ruke, ništa. Ništa, dok se ne sredi miris papira. Pa, ništa, druže Mio. Važi, Nedeljko. Čujemo se. Pozdravite moju imenjakinju, pa se čujemo. Važi, zdravo. Ovo ću da vam kažem samo jedan put i to u stih. Sa sve možda si igrate, ali sa zdravlje niht. Kažu da je seks ljubavna igra, moljenje predigra, ali zdravlje je najbitno. Vaša ginekološka ordinacija je Ginopsis, jer Ginopsis je medicina, sve ostalo je sudbina. Nalazi se u ulicu Dragiše Cvetkovića 1A kroz 2 i telefoni 018-24-99-28 i 065-224-99-28. I pitalica, kako se dele žene? Na one koje dolaze u Ginopsis i one koje će tek da dođu. I koje su se pregledale od nekle do nekle, a sad samo nekle. Svetski tretman Ginopsis, vaša ginekološka ordinacija. Nalazi se u ulicu Dragiše Cvetkovića 1A kroz 2 i telefoni 018-24-99-28 i 065-224-99-28.
kinopsis. A stigla je poruka Danijela i Boban iz Beča, pozdrav dragi naši i od nas, a što se tiče dočeka na zapadu, izvolite kod nas u goste pa da vidite kakav je doček u Beču. Živi nam i zdravi bili, verujemo, ali to ste opet vi, vi ste naši, a kako bi nas Austrijanci dočekali, to ne znamo. I kaže da, a hoćemo li, a ima neko se javlja, dobro. Alo? Alo, dobar dan. Dobar dan. Poštovanje, kako ste? Takođe i vama. Srećni praznici, evo danas moja slava Svetog Luka. Da. I ja slavim. Srećna pa, slava. Hvala, pa se sprema s arme, pa pike. Ono. Uf, nikad, ništa lepše, ništa. Pa peto, pa kokoške, pa sve živo, sve ništa. To malo, pa pićenje, pa ono. Ništa lepše. Da, vome. Kako ste vi, stojimo? Pa, nikad bolje da vam kažem, ono. Ja sam Rade Vukadinović, iz KPZ Niš, zovem iz zatvora. A iz zatvora, Batara? Pa će... Još, ja, da. Još. Još koliko? Pa se sjećate mene, pričali smo skoro. Jest, ja, još koliko ima? 6. februar 21. Evo, kuca na vrata. Do 6. A, pa dobro, pa dobro, ja, to je, to je. Stacionar. To je tamo. Stacionar zovem iz... Evo iz bolnice. Stacionar. Nešto vam nije dobro, ili tako? Nije, operišen sam želudac, ali hvala Bogu, sad ekstra. E, pa dobro. Pa nisam ekstra, da... Ekstra, nije opasno to, čir. Da vam poželim brzo oporavak. E. I da, i da idete kući, a, lepo. Baš tako. Da, vam je. Baš tako. Vazi, ba te rade. Šta sam teo, ovaj, da ti pričam za vic u vezi ovoga mrava i krčak. I da čujem. Da. Kaže, evo, mrav bere svako leto, zrno po zrno. I dođe čvrčak, ko njega kuca na vrata. Kaže, dobar dan. Kaže, dobar dan, ko si ti? Kaže, ja sam taj, taj. Jel hoćeš da mi primaš da prezimim? Kaže, pa dete bilo leto, pevao sam na drvo. Kaže, idi tamo i dalje pevaj. A mrav je dalje pametan, neće prima nikoga. Pa. Bere, zrno po zrno, pa napravi gnjezdo. A čvrčak peva celo leto. Da, bome. Pa nema de. I evo, dalje se vrati na drvo. Evo ga i sad peva. I sam seba. Ište ba da rade brzo oporavak. Ja može jednom pesma za mene. Ma, dogovorite se s Mikijem. Jel važi, ne prekidete vezu, dogovorite se s Mikijem. Da je mala, nije mala i ne da se skockala. Rešila da smo šterijeme saradnju sjajnu i dugotrajnu, a nalazi se u gornju jajnu. MP Đorđević. Širom je otvorila lese da smesni proizvodi napunite kese. Sa brendirano roštilj meso, suvi vrat, kulen, domaću kobasicu, slaninicu, šunku za picu, pečenicu za odrasli dečicu i mora da probate najukusniju čajnu iz gornju jajnu. A sve to možda kupite u Leskovac, ulicu 28. mart, 100% kvalitet, nema škart. Prerada mesa MP Đorđević u gornju jajnu. Telefon u proizvodnju 016 286 833, a u prodavnicu 016 260 060. Plus usluga pečenje i brza hrana. Sve prirodno, ukusno i lako se vari ko što su jeli naši stari. MP Đorđević. Telefon u proizvodnju 016 286 833, a u prodavnicu 016 260 060. Prerada mesa MP Đorđević u gornju jajnu i srećna slava svima koji slave. Vi ćete još vrlo kratko da slušate emisiju Cirkusem na Radio Belami, regionalni radio Belami. Ja sam Mija Kulić, preko puta mene Miki Bukovac, a broj telefona koji još uvijek možete se javiti 257-122. A evo vratila nam se kokoške i kaže, ovaj, sve ko nešto malo su, kaže, gledamo bre, nema nigde onaj stakleni... Ovo je, znači, posle, ono, petle, ovo je orgazam kokoši, takozvani,
Da, bome, a i ono je, a drugo, u miliciju će ga zaposliti. Ovo je, znate, da vam prevedem, to on kaže, it's a big one! Da podignete kuću od podrum do plekano petle na vrođak. Izbor je vrlo lak. Daka doljeva, sve na jedno mesto, stovarište građevinskog materijala plus komplet gvožđara plus sve za kupatila od slavinu do tuš kabinu plus ubedljivo najbolji među laminati prvi na lis, kronosvis plus pelet za ogrev. Daka doljevac. I još nešto vrlo bitno, a nije baš sitno. I odavno je postalo tradicija, Daka, međunarodna špedicija. Jer oni se s politiku ne bave, ali za svi kamioni povezuju države. Daka Doljevac, telefon 018-870-315. Da se oko zidanje i transport reši briga svaka, pomaže vam Daka. Najsnabdeveniji i najjeftiniji nalazi se na sljedećoj telefonskoj liniji. 018-870-315. Daka Doljevac, štede vam i živci i novac. Alo? Alo. Dobar dan. Dobar dan. Najlepši ime. Uvek. Juri pevac koko oko cička, dođi koko da ti vidim. Mio, molim. Vesela mašina radi. Da. U najveće. U najveće. Ja i moj brat Srđan pravimo anti-covid. Anti-covid? Jeste. To mu dođe šta? Da vi ko Željko Mitrović nešto? Pa ne, be, brate, mi nismo toliki stručnjaci. E, pa to se mislio, on je proka, brno začno, tišao daleko. Kuj, skuće s njega, be. A vi imate ono, dva kazana i cevka između, tako? E to. Tako li? Nije, be, ima jedan kazan. A jedan kazan? Jedan kazan i ona luma. Ne, pa ako u dva kazana koji ima puno. A u jedan završava sve. Jeli? Molim. A ti znaš da što se od afričku šljivu ne peče rakija? A kako beše, ne može da se ona lula? Pa ispravi se lula. Ispravi se lula, tako li? I onda nije to. Pa nije to, man posao. Ali kako ove... bre afričke šljive? To li su crne neke šljive afričke? Ne be, one kontrabe. Pa kontra, pa. Pa one bele šljive, ali isto u Afriku. A wow. Pa kao za potenciju, a? Pa to je za to da oni, da ih možda ovo dvajaju, inače to bi bilo opasno. Znači uzme afričku, pa onda uzme našu da utepa ovu afričku. Da, da smanji nagon. Nego, slušaj, mi odmah počnemo prijemu. Ja ti čestite novija doktor i slavu da nas na slavu. A Svetog Luku smo čestitali više puta. Na doktori, to je doktor, doktor i slavu da nas. Svetog Luku, doktorska slava. Ne bre, Sveti Vrači su doktorska slava. Evo, tako beš, ja pometam. Pa ova Luka, koja čajna ribari. Koja, Sveti Vrači, da bome, Vrači, neko Vrače vi ovi iz Afriku. Vi, pa čekaj me, stani, to Vrači, on je, on je što Vrače. Ne, to ruski Vrači, to doktore. E, to. Bome. Ali, sluši sad, kad otišao Trump i Putin, kod para unuku na Baba Vanglu u Bugarsku. Dobro. Da go pita, kaže, pošto ona ima genetiku, i kaže, možda ti nešto ne kažeš šta će bude posle ovu koronu. Znaš šta gi rekla? Šta gi ime rekla? Će ga najbete, kaže. Ja ba rekao, će kažeš Đila skriva. Kad završim kad korona, vi kad će ga najbeti. Ba, da, dragale, da si mi živi, zdrav, pozdrav. I ti, brate, slušaj. Pa se čujemo. Daj me, Miki, nek pušti neku pesmu. Ma, sva će pustamo sve pesme, pa po cijel dan, po cijelu nedelju, 24 sata, non stop. Slušajte radio Bela Mi.
Specijalizovana prodavnica za sva Opelova vozila, znaje ceo Niš, a boga mi i komšiluk ostali, jer nudi isključivo originali. Original GMGM. Vaše samo da im se s telefona obratite ili da direktnu radnju svratite i to je priča cela u vezi delovi za vašega Opela. Original GM. Prodavnica se nalazi u ulicu Stefana Provenčana, broj 10, telefon je takođe original 018-253-770. Ako su vam se falš delovi na glavu popeli, oni imaju originali za svi Opeli. Original GM. Ulica Stefana Provenčana, broj 10, telefon 018-253-770. Original GM. Bal je bal, a original je original. Original GM. Plus delovi za svi modeli Chevrolet. Naručiš, daš keš i dobiješ. Plus, specijalna popust za majstori automehaničari i za dileri za polovnjaci. Original GM. Alo? Alo, zdravo, Miko, šampione. Dobar dan. Dobar dan i sve ti dobro Bog dao. Hvala i vama takođe. Kako se, šta radite i čime se slazite? Evo, sladimo se, bili fontana ovamo, još radi u centar. Pa smo ja malo... Jel popisite neku vruću kavu ili jok? Ne, nego izvodili smo foku malo da se istuširka... Dobro, važno. Malo da se zaplakni. A ako tako i treba, brate? Pa, mora, nema, mora. Ako mi ne vodimo računa... Evo i za... Nema, ako ne vodiš samo sebi računa... Pa, jes. To niko neće voditi red o tebi. Tako, budimo odgovorni, jel tako? Da, ve, odgovornost je najvažnija stvar u životu svakog čoveka. Kako sad, bre, ovi od 65 plus, sad su oni odgovorni, ono, na početak nabišeg i u kućni pritvor, bez razlog. Kao kad mi nabiju u kućni pritvor, mi samo zatvaramo vrata i ne izlazimo nigde. I šta je, i ispred ćilice? Pa, nema drugo rešenje. Ne, ali šta je, neće ima korona? Pa, će se spasimo, kako kažu. Aha. Ako zatvorimo ako vrata... Ako svi zatvorimo vrata i ako niko ne mrda. Ne može da uđe u kuću nikako, će turimo vosak na... Na... će zapečatimo... Gde dolazi ključ? Na, bravo. Eve, foka, srećna je. Pa nema, to je oče opet ide... Kaže, dok nisu isključili... Ga nema tu, šta. Eve, pa nema više ove životinke. Nema, to je sila nebeska, brate. Ništa će pobedimo mi koronu, ne pa, mi, nego ceo svet će. Znaš koju će državu najpred da napusti korona? Koju državu? Pa, da. Koju? Pa Srbiju. Srbija će go najviše zezne. Jel tako? Pa nema drugo rešenje. Moramo mi da se sa nju naša, moramo, mi da se moramo šalimo. Da uništimo tu koronu, inače... Ću uništio na Srbiju. Tačno. To je staro pravilo. Evo ga Miki je tu da govori koja je zemlja najotpornija na koronu. Pa nema, Ilovac. Srbija je najotpornija država u celom svetu. Da, bom. Za sve boljke i za sve neume i za sve nevolje. E, ništa, pozdrav pa se čujemo. Pozdrav, prijatno, svako dobro. Važi, živi bili. A ovde stigo Aca i Saša Filipović. Oni se nešto, čini mi se, bave sa neki... akumulatori, tako li nešto beše, kaže, pozdravi mi brata Đole, seče drva i slušate. Dakle, braća, Đole seče drva, trupi drva i sluša emisiju. Dobro, pa mora sad da se seče drva, nemoj kiša da gljubati, pa da se... Alo. Zdravo, Goran ovde. Oba te, Gorane, dobar dan. Evo na početku. Seks. Seks. E, sad kad sam vam privukao pažnju, da vam kažem da prodajem papriku za ajvar. A to je tako počinje oglas. Seks, jeftin seks. Da, bom. Da. Bate Gorane, da se nasmejemo. Da li, da bome, da li se ti pridružeš ovoj borbi, misli, sad korona, ne, krstaši su nešto drugo, a mi sad, kako da se zove ovi borci protiv korone, ovi najuporniji? Ko, pazi, oni borci, a nikako vakcina se pronađe, nešto mi tu ne, ni, a? Ma mnogo ga nešto tupe, evo jedan pa. Nemac, rekao doktor kao iz neki centra, da je smeh sad opasan, da ne smemo da se smejemo glasno u društvu, sad li smeh je opasan. Ovamo lepo reče naša psihologica Aleksandra,
kaže, a bre, on čist, bre, kaže, pa još da nam zabrane da se smejemo, kaže. I to li hoće? I on, bre, kakav je on stručnjak da lupa gluposti. Pa dobro. Ali ne, pa mnogo vole da se tako ljudi javljaju, znaš, pa kao oni sa pametno razmišljanje, znaš, pa će nam ovaj daju savjeti. Ja, ako prvo, niko ne zna, je li tako, pošto niko ne zna lek, nema lek, i onda ja ne znam što, ako nema još uvijek lek. I kad ne znaju kako se ponaša, kako će nam daju savjeti. Pa da, kako onda, ajde sad, to mi nije jasno. Ako ti je nešto nepoznato, ne znaš, a ti će me savjetuješ. A ovo mi bilo interesantno za smeha, mi pošto smo emisija da, sa smehom, evo ja sad ću da im odgovorim. Kaže, smeh je zarazan, zato se smejte dok ne nađu vakcinu. Pa baš tako. Tako. A onda će se iskidati od smejanja kad nađu vakcinu. A evo i pošto virus najviše prenose studenti. Sad li pa studenti? Molim studente da budu odgovorni, da kupe diplomu i da ne idu uopšte u školu. Pa online. Ma da kupe diplomu. To ti kao odavno je to smišljeno. Šta će da ide na fakultet kad može da bira koju hoće diplomu? Da, bome. Pošto nam sve to stiže iz Beograda, evo je jedan malo frizan. Ajde, da čujem. U Beograd za dva dana više mi se obrate sa brate nego rođeni brat, što me za 20 godine tako pozove. A sad isto kaže, kad vam neko kaže da su crnogorski, bosanski, srpski, različiti jezici, otvorite ga u majčinu, pa ako ne razume, onda u pravu. Baš tako. I muškarci traže srodnu dušu, a gledaju devojkama u grudi i dupe. I žene traže srodnu dušu, a gledaju momcima u novčanik i automobil. Baš tako. Gleda je samo đavolu stalo do ljudske duše. Baš tako, ovaj đavo su neke lanke, farmerke, Boga mi je napravio lom. Da, jel tako, Bategorane? Tako. Kaže, to je Đoka Balašević svojevremeno rekao, kaže, vrlo lako, čovjek se vrlo lako leti po remeti. Tako, ono sad ne samo leti, nego i živi, ono. Tak, Bategorane. Ajde, pozdrav. Živi, zdrav bio, pa se čujemo. Zdravo. I da, mislim, gotovo je sa uključenja, da kažemo, završili smo sa uključenja, a bio mnogo vredan i Časlav doktor i poslao mi gomilovi vicići, tekstići, pitali preko Viberpis, pisao Viber, Viberpis, Viberpis, kaže, dešava se u jednu domaćinsku kuću i sad će pita domaćin ženu, kaže, abe, kuj se toj tamo dere? A žena vika, komšika, pa da li se porađa? Ne, vika, sak zatrudnjuje. Kaže, pričaju tako dve domaćice u biblioteku, da li će u kafanu. I će kaže, na, e, nemoj nikako da dozvoliš da ti meri temperaturu kad ulaziš u hipermarket, vika, izbrižu ti pamćenje. Hobe, pa to vas zaprepasti s ova druga. Pa tako, vika, ja sam išla da kupim kvasac, a kupila sam kaput i torbic. A brat DJ Ban, e, to ćemo sljedeće. Nećemo sad sve, pa sad. Nego jedino ovo da vam kažem. A, primetili ste kako su pametno uveli porez na vazduh? Disanje kroz masku 50 dinara, bez masku 5000. I mic po mic, ili što bi rekla Vesna Ajkera Dodajke, starlete gumenjajke dole pokošene i orošene, a i starletani vazelinom podmazani, šlic po šlic, dođemo do kraja. Ovo je emisija do kraja, ovo je emisija, a da bi cirkus mogao da cirkus liši, da ima leba za se je, donatirale su firme ove. Ako su vam se falš delovi na glavu popeli, oni imaju originali za svi opeli, original GM, GM plus delovi za Chevroleta. Od ponedeljak do nedelju ispunjavaju svaku gurmansku želju, restoran Grandi akcija svaki dan i Konstantinov konak na Vinik. Svaki dan praseće pečenje samo 149,99 dinara frtalj kilo i najjeftinije jagnjetina u Srbiju. Nemoj da već
četka vara, najbolja je Logos farbara. Sve za gradnju kupite u Logos radnju. Svi pravi gurmani odmah ima da ga nadušu, jer mesara Marinković je praznik za oči, nos i za gušu. Una Valina, gazda Novica sa dva sina i deda Zoran, braća su uptilne milicajci i sestre, puptilne milicajke, COVID efendi, COVID hanume, što rekao da stavra Ciceron. Ako imaš mladu ženu i staro vino, uvijek imaš puno gosti. Oni su stvorili nov bonton za kreći beton, GMG Trade u brzi brod, širom je otvorila lese da smesni proizvodi napunite kese, prerada mesa MP Đorđević u Gornju Jajnu, kad vas za kvalitetnu tehniku obuzme DERT, nema razmišljanje, odmah pravac u ekspert, u Leskovac, Ginopsis je medicina, sve ostalo je sudbina, ginekološka ordinacija Ginopsis, braće Dimljene Srbi, sestre Dimene Srpkinje, Sunčani, Kvarcovan i taka, nataka i taka, što rekao brat Indir, zvani Crni džung, 101. indijsko koleno, moj beli druže prala mio, koliko je moj komša Srbin vinogradi popio, kad se kupa pere se isključivo sa plavi kamen. Što su za torte, jajce i fil, to je za namještaj M-Stil u selo Mokre kod Belu Palanku, meso se suši u pušnicu, a milion razne boje ima u babušnicu farbara Petrović. Limomont u Leskovac, oni stvarno caruju u svet na limariju. Ako vas obuzme potrošačka euforija, za vas je dušu dala Viktorija, vrhunski kućni tekstil, odmah pored bivši motel Latin u Leskovac, da podignete kuću od plehano petlena vrlo džak, izbor je vrlo lak, daka, doljevac, najlepši pledeni džemperići za vaši psići, ručni rad, telefon 063 467 707, Društvo za zaštitu na kitovi. Ako možda jašete na delfinu, možda jašete i na kitu, tek pa na tutku, na tutci. Či kažemo na bajegu da komponuje ono jahači tutke. I ponižavu plovi Galija, a po nebo Kulić Mija. Cirkus M blovi na regionalni radio Belami. Volovi telazovi na mnogo megaherci, megatrefovi, megapici, megakare. Štrcamo na sve strane, ždrcamo, ždrckamo, gizerišemo, fontanišemo, šliskamo, pošliskujemo, ušliskujemo, rašliskujemo, močemo drugi sprat, mokro čvorimo, ponapoljišemo, jutro klekčimo, izguzo kipujemo, istiskujemo, iceđujemo, guzu manipulišemo, čučkakimo, tvrdo stoličimo, buđburišemo, brbonjišemo, klozetujemo, funijemo, slobodno dostavljate novi izrazi za golemu nuždu i magiju. Kad ranjošimo, murdarimo, golemu nuždimo se od Eiffelovu kolu, moro davanski toranje, digitalno, na digni, digni, pardon, digi, digi, digitalno, čukamo u bubanj potok, a naplaćuju nam u vrčin, debelo, keš, metroišemo, plavomostujemo, razdevičavamo, dejumferišemo, pa zašivamo, krpimo, miki to, prskamo, rasprskamo, prštimo, petrdujemo, vatrometujemo, žižićemo, zavarujemo, autogenišemo, letlampujemo, vrničemo, šmelcemo, kurclusujemo, sebastijanišemo, zakucujemo, nabivamo do kraj, ekser se nabiva do glavče, a što rekao deda Pejča zvani Freud, koji poslije čorbu pije vino, od njega se ne traži zavet.